prijatelj kanala Nebo. Znate šta je najgore? Evo sad se smijem sam sebi. Spremite lepo klipove. Tri klipa sam ja obrisao. Znači otišli u korpu i onda sam ja iz korpe obrisao dalje. I to više nije moglo se vratiti. Znate šta je najgore? Ajde je bio neki klip poput gaming računara. To se snimi za jedno 50 minuta. Ali ovaj klip što ćemo danas snimati, to je mobilni procesori 7. generacije Intela. Zapravo ja sam 2-3 sata samo spremao tekst vama da. Mislim, ne učim ja tekst, već sam spremao podelu. Na low, mid, na high end i tako dalje, tako dalje. Onda ja to sve lijepo izbrišem. A ukoliko želite da pratite ovaj procesor, spremite lijepo vodu i kaficu, pa će mi lijepo sve da vam to objasnimo. Može? Ste spremili za klip? Ukoliko niste spremili, sad ja čekam vas. Čekam još. Ajde mi spremite se. Mobilni Intel 7. generacije procesori su malo komplikovani, jednostavno na internetu nisam mogao da nađem ništa toliko dobro kako bi vam približio o 7. generaciji mobilnih procesora. Pa sam onda ja podelio to u dva segmenta. Prvi segment čine low i mid procesori, a drugi segment čine high end procesori. Kada smo kod low mid procesora, oni svi imaju 2 core i 4 threada, što znači da imaju hyperthreading. E sada, to smo podelili u dve vrsta, to je sa Y oznakom i bez Y oznake. Sada, dobro kamioni više bre, kad će da se smirite, mjesec i pol dana treba da napravite kružni tok jedan. Ne možda napraviti kružni tok za 10 dana, nego mora mjesec i pol dana napraviti kružni tok. To ti ta država Srbija. Ok, da nastavimo dalje. Pričamo o Y procesorima, odnosno low mid 7. generacije Intela sa Y oznakom. Šta zapravo znači? To je budget buy varijanta, zapravo to su laptopi koji, da kažemo, ne vrede ničemu. Ok, nije ne vrede ničemu. Već se koriste za neku slabiju office varijantu ili tako to. Oni koriste 4.5 W, procesor koji koriste 4.5 W, to je super. On je fanless, znači da nema u sebi hlađenje, odnosno ventilator. E sada, tu postoji par procesora. M3 procesori imaju 3 MB L3 cache-a, dok i3, i5, i7 procesori imaju 4 MB L3 cache-a. I svi ti procesori imaju 10 PCI lanes-a i koriste HD615 grafiku. Pričali smo o procesorima sa Y oznakom. Hajde pričamo o procesorima bez Y oznake. Tu imamo i3, i5, i7 procesori. Ne zaboravite da ovo pričamo sve o low mid segmentu. i3 procesori nemaju turbo boost, radi od 2.4 pa sve do 2.8 GHz. i5 ima turbo boost i radi od 2.2 pa do 3.3 GHz. A i7 radi od 2.4 pa do 3.5 GHz. I kao što sam rekao, također ima turbo boost kao i i5. Sada smo odradili jednu podelu prema cache-u. Svi i7 procesori u low mid segmentu imaju 4 MB L3 cache-a, dok svi i3 procesori imaju 3 MB L3 cache-a. Zašto radimo ovu podelu? Zato što i5 jednostavno je čudan. 0.0 u i5 serije ima 3 MB L3 cache-a, dok svi ostali i5 imaju 4 MB L3 cache-a. Kada smo kod potrošnje, svi procesori koji imaju Y oznaku, kao što smo rekli, imaju 4.5 W. Svi procesori koji imaju 0 u sebi imaju 15 W potrošnju, a procesori sa 7 u imaju 28 W potrošnju. Sada smo došli do podle prema grafici. Zašto radim sve ovo podle? Rekao sam da su čudni malo procesori što se tiče mobilnih varijanti kod Intela 7. generacije. I Y verzija ima HD615 procesore, odnosno grafičke procesore. Frekvencije možete vidjeti sa strane, da li tu ili tu, nisam sigurno gdje ću staviti. Onda idemo HD620. Nju imaju svi procesori sa 00 U oznakom, Iris Plus 640 imaju procesori sa 60 U oznakom, a Iris Plus 650 imaju procesori sa 67 U oznakom. I jedan apel da je Iris Plus jači od HD grafike. Sada ću vam dati mali test pre nego što počnemo o HD procesorima, a vi potrudite se da grešite i uživite. Napišite u komentaru rješenje testa. Koliko ste rešili test, pozitivno ili negativno, napišite u komentarima. Ako nije tačno odgovorio, pomoći mu da shvati sve o mobilnoj seriji low mid procesora što se tiče 7. generacije Intela. A mi hajde da pređemo u high end generaciju. Kada smo kod high end procesora, mislim da je stvar mnogo lakša nego u low mid segmentu i zapravo se bazira kao na desktop 7. generacije koje smo pričali o Kaby Lake-u. E sada, i3 ima samo jednu varijantu, radi na 3 GHz, troši 35 W, ima 3 MB L3 cache-a i kao što znate ima 2 kora, 4 threada, odnosno ima turbo boost, a nema hyperthreading. Sada kada smo kod i5, on ima 4 kora i 4 threada, što u praksi znači da nemamo hyperthreading. Znači imamo samo 4 fizička jezgra, radi od 2.5 pa do 2.8 GHz, ima više varijanti tog procesora.
imaju 6 MB L3 cache i troše 45 W. I za kraj je ostao najjači segment Intelove 7. Generacije mobilnih procesora, to je i7 koji radi od 2.8 pa do 3.1 GHz. Oni bukvalno imaju sve. Imamo 4 kora koji imaju hyperthreading, znači imamo 4 kora 8 threadova, 4 fizička jezgra i 4 niti, što je ukupno 8 threadova. Zatim imamo turbo boost potrošnje 45 W i 8 MB L3 cache-a. I to znači da su najjači. Svi ovi procesori u high-end segmentu imaju grafiku HD 630 koja radi od 350 pa sve do 1100 MHz i ima 16 PCI lanes-a. Mislim da je sve jasno se tiče high-end mobilnih procesora, ali ostalo je da pojasnimo sufikse. Imamo H, HQ i HK sufikse. Šta zapravo znači? H imaju i3 procesor zato što nemaju 4 fizička jezgra, dok i5 i i7 imaju sufiks HQ ili HK. HQ procesor znači da se radi o high proizvodu koji ima 4 fizička jezgra. HK znači isto što i HQ, samo je množac otlučan, ima malo, da kažemo, jače performanse što se tiče overclocka. Ako hoćete da overclockujete laptop, morate ga bucnuti u neku kadu, znate. I onda taj HK nema nekakve, ne znam. Kako da hladite to, ljudi? Ne može da se hladi to u laptopu tako lako. I da kupe Asus laptop. Ima vodeno hlađenje. Jeste, ili da date koliko košta? 2000 evra. Ma šta je to 2000 evra, više? Ja brinem za kafu, bre, oni imaju 2000 evra za laptop. Ok, šalnu stranu, to je to što se tiče ovih mobilnih i7. Pomogni mi, bre. Mobilnih i7 procesora, nije i7, nego mobilnih Intelove 7. generacije. Ok, skapirali ste, ljudi, nadam se da ste skapirali. Imali ste test mali između low mida, hajdemo i test mali kod high enda, pa se mi vidimo u komentarima i u nekom narednom klipu. Ćao!